jezero kako treba da bude planinsko. Ovo stoji online u ove naše vlogove. Kako vi stojite sa bubama, komarcima tokom leta? Evo ujedi i reakcije. Više ne znam šta je ovo. Koja je ovo buba u pitanju? Verovala sam da je komarac, ali sad mi nije jasno. Za ovaj letnji vlog stigo nam je namještaj za terasu. I ništa loše nema u tome, osim što mi još uvijek nemamo terasu. Dobrodošli u moj 8. letnji vlog. Današnji vlog je za montiranje namještaja i krećemo montiranje ove ugaone za terasu, a nakon toga prelazimo i na namještaj za unutrašnjost naše kuće. Prosed, dvosed, stočić i još nešto vam u ćošku ima. 2 stočića i 2 fotelje. Izgleda. A gdje ćemo mi to sve da stavimo? Pa što još gost, nešto ćemo ovdje nama, a nešto ćemo da stavimo ovdje dok se terasa ne napravi. Gore na terasu možda izbaciš. Ali i gore mora sve još čistiti. Znaš, ovo je privremeno samo ovdje. Da, samo da ne kisne. Samo da ne kisne. Prosed, dvosed i 2 fotelje. Odakle ćeš da postiš? Ovo će pretrati. Vido, jel ti pomažeš tati? Da. Ja kako si dobra. Da vidim. Da vidiš kako si musava. Da slikam. Hoćeš ti da slikaš? Da. Da. A hoćeš da pomažeš tati? Da. Ja? Da. Vidiš. Jesi lijepa? Hoćeš ti da slikaš? Dobro. Čekaj sad.
Isto ide i gore, ovdje. Ovako. Ovako. Evo ti. Evo ti, izvolite. Ajde. Ne, nije dobro. Nije dobro. Vidiš da mora upadne. A ja sam tu. Čekaj, dalje ga pozadi malo. Aj sad. Vidiš da mora upadne. Vreme je za čišćenje. Odlučila sam da operem kolica dečija. Spremamo se za odmor, pa mi je važno da kolica budu čista. Imam sapun Mint, imam disk, evo mi ga ovdje u vodi. Tadan. I kolica ću da krenem prvo sapunom, pa nastavljamo. Sad se ništa ne čujem. Kolica sam oprala, čekam sutra da se lepo osuše, da bude lepo suvo, da mogu tad da vam pokažem kako izgledaju i da vidite da li sam uspjela ja da skinem te fleke i da li sam uspjela lepo da ih operem. Prali smo ih štrafiksom, može na perionici, također sam pre možda godinu dana ih prala u perionici i isto tako je bio dobar rezultat, znači pod tim dobrim pritiskom lepo se operu i zaista nas služe ova kolica, mnogo sam zadovoljna i praktična su mi, neko kaže da su velika i sve, ali meni to vrši posao i mnogo mi znači, jer imam ta dva sedišta koja ja isto mogu da lepo sklonim, iznesem ih, lepo ih spakujem u auto, koristila sam ih kada je Milica bila mala i Jevrem, koristila sam ih tako kao dupla kolica, sada ih koristim za Jevrema i za Vidu, međutim evo već
i nam i ne trebaju. Zašto ih nosimo na odmor? Zato što voljeli bih da budemo u prilici da ceo dan budemo na plaži i onda ta popodnevna dremka da može da se prespava u kolicima za vidu, da ne moramo da jurimo u sobe, da ne moramo znači jednostavno da mogu negde da odem kad odemo, da nemamo, ja se trudim da na odmoru budemo opušteni, da ne gledamo na sat, da smo rasterećeni, znači na odmoru nemamo nikakvu rutinu, nikakvu satnicu i onda ja i ne gledam na sat kada je vreme za popodnevnu dremku, nego kada deca osete da im se spava, mogu da se uspavaju u kolicima i to mi trenutno još dosta pomaže i vrši posao kolica kada je u pitanju to spavanje. Eto, i dalje smo u kolicima. U kolicima smo od 2015. godine. I ne znam, zadovoljna sam s ovim kolicima i mnogo su mi praktična, kao što sam rekla. I jedva čekam period života kada ćemo ići na odmor sa jednim rancem i sa jednim peškirom i jednim kupaćim kostimom. Ovo sad razmišljamo. Sve šta nam treba. Šta sve treba da spremimo, šta da operemo, šta da ponesemo. Zaista organizacija ozbiljna. I cilj odmora i cilj letovanja je da deci bude lepo, to je najvažnije. Mi smo tu trenutno da njima bude lepo i zabavno. Ja već znam da će biti meni teško i naporno i da ću se dosta umoriti i iscrpiti, ali rekli smo i odredili smo šta je cilj. Deca su prioritet. Bili smo prošlog vikenda na jednom rođendanu koji je bio pored bazena i meni je bilo naporno i da gledam gde su svi i nismo se baš toliko dobro spremili za taj bazen. Nekako sam išla na opuštenu varijantu, nismo poneli ni mišiće, ni nikakvu opremu za plivanje, a bio je veliki bazen. I bilo je stresno, ja sam gledaš gde je jedno dete, drugo, treće, četvrto, peto, pa hoćeš nekim i da popričaš i da staneš i da se pozdraviš sa nekom rodbinom i familijom, međutim to je nekako bilo nemoguće. I mi sedamo u auto, završio se rođendan, mi nervozni i pitamo njih kako vam je bilo na rođendanu, a oni oduševljeni, deca oduševljena, nikad lepši rođendan, joj što nam je bilo lepo, joj kako nam je bilo super, jedva čekamo ponovo da idemo kod Sofije na rođendan. I onda shvatimo da koliko su deca ne obraćaju mnogo pažnju na neke stvari na koje mi roditelji obraćamo, znači važno je da je njima bilo lepo i da je njima bilo zabavno i tako ću da se postavim i kada je u pitanju ovaj odmor, da kanališem nekako svoj stres i svoju nervozu i svoj umor, a da deci bude samo da oni budu zadovoljni. To je to što se tiče ovih kolica. Znači, mint sapun i disk ostavljam dole. Mislim da ću ostaviti link u istaknutom komentaru gdje možete da kliknete ako želite da kupite ta dva proizvoda ili čisto da pogledate koja je cena. Ako želite da postanete partner Greenway kompanije, cena je dosta niža, tako ako želite tu mogućnost da kupujete proizvode po partnerskim cenama, javite se, možete se registrujete kao partner. Javite se na Instagramu, pišite dole u komentaru, ostavit ću broj telefona na WhatsApp i na Viber, možete mi se javite ako želite da postanete partner Greenway kompanije i onda možemo više da pričamo o proizvodima. Ono što mi je bilo važno za ovaj video jeste da namestimo nameštaj, to sam počela. Namestili smo ovdje za terasu jedan nameštaj, namestili smo neke fioke i ja sam zaboravila skroz da zabeležim taj video. Počela sam da snimam i skroz sam zaboravila da nastavim to snimanje. Ne znam šta je bilo od obaveza, pa sam se preusmerila na nešto drugo. I sada smo kupili isto neke fioke koje su nam važne za spavaću sobu. Kako smo došli da živimo ovdje na selu, još uvijek se prilagođavamo ovom životu i novom životnom prostoru, pa gledamo garderobe sve više i sve nam više treba tog prostora za odlaganje garderobe. Ja ne volim da robujem stvarima i imam osjećaj sad kad budem sređivala sve te stvari ću pola da bacim, jer postoje one strašno flekave stvari, postoji pocepano, postoji umazano, to niti možeš više ni da nosiš, niti možeš nekom da pokloniš.
Ja smatram, ne mogu poklonim nekom neku garderobu kad ni ja ne želim tu garderobu da oblačim svojoj deci. Znači, ne znam, jednostavno potrošni materijal. Trudim se da odvojim neke stvari, baš ako mi treba za neko čišćenje prljavo mnogo. Mada i to ne volim da gomilam tako neke stvari koje neću nikad koristiti. U posljednje vreme sve više koristim Greenway fibere i kada se kuća jednom generalno očisti i sredi, onda stvarno može lepo da se održava samo sa Greenway fiberima i onda mi i tu garderobu da preusmerim kao na neke krpe nema smisla. I zaista moram da odvojim stvari koje koristimo, koje nosimo, jer gomilati nešto što nije funkcionalno i što se ne koristi, samo mi nekako blokira mi energiju. Imam takav osjećaj, previše stvari, a premalo prostora, onda bolje da se te stvari sklone, da prostor može da diše. I znači idemo sad da sredimo te fijoke i to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali i iskreno šta je ono sljedeće što sam htjela da snimam na ovom kanalu. Da, išla sam kod direktorke na razgovor i jedan deo roditelja i ja sam bila među tim roditeljima i vezano za otkaz što je dobila učiteljica. I zaista imam potrebu da sve ovo ispričam vama u kameru i ne želim da o takvim stvarima nešto ćutim, jer je situacija u sistemu je zabrinjavajuća po ljudski rod. Trudit ću se da odvojim vreme da ispričam tu priču i neko moje viđenje i neko moje mišljenje da iznesem. Ne znam šta će biti od 1. septembra. Eto. Trudit ću se da to bude neki naredni video. I to je to. Znači idemo da slažemo fijoke. Čekaju me da im pomognem i da ja to zabeležim za ovaj moj kanal. Ovdje su i ove fijoke. Danas smo ih uzeli. Još su u autu. Čekam sad pomoć da ovo iznesemo iz auta i da sklopimo. Nadam se da će biti dovoljno. Što se tiče moje neke garderobe, mislim dok ne sredimo ostatak kuće, moramo da razmišljamo šta nam je trenutno najfunkcionalnije. Ćao Aleksa, šta to tu imaš? Magnet. Magnet? Da. S tim se igraš? Da. Imaš ovdje uputstvo kako se to sve sređuje, a? Da. Dokle si stigao? Kaži mi. Stigli smo sad do ovdje. To? Da. Taj početak pravimo. I kako ti ide? Si dobro to odradio? Da. Jesi? Da, jesam. Bravo. Sve si naučio? Da. Jesi. Baci mi 5. To. Ako se sviđaju ovi videi, slobodno pišite mi to u komentaru, dajte mi do znanja da ovo što radim ima smisla i dajte mi podršku, zapratite, lajkujte, posjetite link online prodavnice vezano za proizvode, za sapun i za fibere. I vidimo se u novom videu. Hvala vam.